Jer sve ovo drugo, znate, to trčati u Nemačku, tražiti neku novu Merkel, tražiti Šolca, ode i ona, ode i on, tražiti Makrona, Makron isto ode i on je sad niko i ništa, jel? Tražiti Bajdena, eto i on ode, svi odoše njih, koji su ih štitili, nemaju oni više kome da se, da se požale. Mislim da je sve to džabe ako ovakvu grešku naprave unutar srpskog naroda, jer i naš narod ima tu dobru osobinu. Psihološki sam je ja objašnjavala šta je, a možda je bolje od mojih psiholoških opisa samo jedan pesnički opis Desanke Maksimović koja je to zvala Sveti inat. I kada počne Sveti inat u našem narodu, nema to koji može da opstane. A oni sada grebu i provociraju taj Sveti inat. E, ja im čestitam na samodestrukciji i vrlo sam... razmišljala sam o tome da li će ta njihova metoda humiljacije i ponižavanja da uspe, ali ako vi nekoga ko želi da vas ponizi okrenete pa mu to vratite, to je isto Sun Cu rekao, uzmi strelu koja leti ka tebi, uhvati je, okreni je pre nego što te probode i vrati je onome ko ti je poslao. Ja mislim da će se to u ovom narodu dogoditi. Da će ta strela poniženja koju su sada doneli danas smo 11. ili tako, 11. juli, treba upamtiti ovaj datum kada je napravljen taj metod ponižavanja srpskog naroda, volje i tako dalje, takozvanom odlukom Ustavnog suda. Ja mislim da je ta strela koja sada leti ka nama, ka srpskom narodu, da će ona biti uhvaćena i njima biti strašno vraćena i da je tu realni početak njihovog stvarnog pada. Jer ništa drugo.